ste vi? Da, vi ste latentno ubice koji svojim postupcima ubijaju roditelje, onda će da odu na grob i da plaču da pitaju što ste tako rano otišli. Pa da, zato što ste im život zgradili. Naravno, gospodo, latentne ubice. I ja s vama da polemičem, kažem, ja s vama da polemičem. Ideolozi mlatim u dijalnosti. Mogu gledati. Bože, sačuvaj. Znaš da ja ne mogu gledati? Pa stvarno neću da, pa vidi, ne, bi, ne mogu ja da ponižavam sebe do te mere i na taj način da, da ulazim u konverzaciju sa ljudima koji su na najstrašniji način se poneli prema ljudima za koje kažu da ih najviše vole. Pa druže, šta će meći, šta se ja čudim bilo čemu? Što je Pršićka super prošla, ja super, mislim i o mene boli kurac, to je realno. Ali to, ovi ljudi koji srcu primaju neke stvari, znaš, to su jebiga, znaš, moraš... Prosto neke situacije od ljudi naprave slabe, to ne znači da su dobri. Ponovo se vraćamo na priču Prazilu Krijalitija, ideologija mlatim u dijalnosti i trusnog... Kako mlatim u dijalnosti? Pa ideologija mlatim u dijalnosti, to im je ideologija. Razumeš, mora se nazvati ideologija nekako. Ideologija mlatim u dijalnosti. Razumeš, dolaze se trusnog područja i vlažnog, zato su povukli vlagu iz podruma nekih, Bože mi ti oprosti, gde su nicali ko pečurke, i onda dođu ovde sa tim jeftinim prevrtanjem koje može da prođe samo kod primitivne mase, kao što su i oni. Kod ljudi koji su na najstrašnije načine se poneli prema ljudima za koje kažu da ih najviše vole. Ili bi bar trebalo da ih najviše vole. Ja ne mogu o tome. Ja ne mogu sa ljudima tih sistema vrednosti da pričam. Ne mogu da pričam sa ljudima koji pretuče drugi prijatelji i oni i dalje viču da im je taj neko prijatelj. Ja ne mogu s takvim ljudima zaista da komuniciram. Okej, ima ovde mlatimuda koji mogu da vrte priču zarad dinamike i da to bude neka, da to bude neka prazna šuplja priča dok prođe laj. I ja bi ga ne komuniciram na takav način. Puno košta. Nema potrebe, uopšte. Znači, uopšte mi ne... Ja da shvatam, ja da ljude kao relevantne sagovornike shvatam, a da ti ljudi pričaju i uzimaju kao činjenice, hipoteze koje su moguće ili ne, naspram, u redu kad nemaš činjenica, naspram činjenica koje su prosto imali, imaju, postoje videozapisi na YouTube-u za te činjenice, znači materijalni dokazi i hipoteze, i onda da vrtlja priču na osnovu hipoteze. Zaista ne mogu na ozbiljan način da shvatim takve ljude. Dobro, što se hipoteze tiče. Ali da, to su hipoteze gledalaca koji gledaju i napolje i unutra. Ovo su hipoteze ljudi koji imaju fikciju u glavi, a shodno percepciji, načinu ponašanja i onome što izgovaraju, ovi ljudi, ja verujem da vide i sve te i leteće krave. Tako da stvarno, da se raspravljam... Leteće medvedići. To je isto ko svinji, da sviram violinu, družem, gubim vreme, nerviram svinju. Nema potrebe, oni ne razumeju. Ja sam sinoć dve rečenice ovde izgovorio, ja verujem da pola njih ne zna pola reči iz te rečenice. Kako da svinji? Ovi se potpisuju prsten, prsten mi, o Bože, šta je sa mnom, poludeo sam ja. Ovi se prstom potpisuju, stavljaju krstić, iskraćuju prezime na štetu vlastitog imena. Pišu vlastito ime. Marko, dje tačka. Razumete li me? Nenad A. Sandra R. Razumete li me? Tako da, i to koriste u zvaničnom potpisivanju. Verovatno na korišćenju zahteva za puštanje na vikend, pretpostavljam. Ne razumeš li me? Tako da to su ovi ljudi. Gospode Bože, gospode Bože, ja majko rođe. Jo, majko moja, njih samo treba u stvari, njih u stvari ne treba dirati, njih samo treba pustiti. Veruj mi, svi će bolje o sebi da kažu nego što će bilo ko od nas njih okarakterisati. A mi posle na osnovu činjenica i situacija možemo da definišemo ko su i kakvi su ti ljudi. To što kaže da pustiš, kad neko priča nešto, pustiš. Ali, znaš, ja sam na primer takav da... Eto sinoć. Sinoć su sa nikad više tišine bili svi ljudi demantovani. I videla se kakvi su ideolozi mlatim u dijalnosti. S
tim što ja pre nego što se završi govor i pre nego što smuljaju pod stolom da se gurnu nogama, podignem sagovornike kad želim da ih izvrnem. Razumeš, ko za ono fazon kad je bilo kao posle pitanja, ja sam rekao neću negativna pitanja zbog vas, pardon, druže, zbog mojeg kurac. Razumeš, ja brzo podignem, Aleks, pitam, je li Aleks? Jesam ja promenio odnos prema tebi, kaže nije. Čekaj, ovo tvoja znači, soka, ili da sam dalje. Moja? Pa znaš ovo, kao nije strašna situacija ta bila. Pa druže, ne mora poslednja situacija biti najstrašnija da bi nekom bio pun kurac tebe. Razumeš, e onda, kao, da, ja onda ustanem i samo kažem, evo gde sve teorije padaju u vodu. U trenucima kad ste se odricali, neko vas se nije odrekao. Tako da te teorije vrtenja priča iz realitija, tih praziluk priča, totalno padaju u vodu. Kao i sve generalno, kao i sve. Vidiš kako sve priče... Ja može, samo zub. Koje su pričane, padaju u vodu. Krivo ovaj, kriva ova, krivo ovaj, kriva ona, krivo ovaj. Ne, krivi smo mi. Ne mogu ja tebi da kažem šta izbodi Sandru svoju nožem. Jel nećeš da je izbodeš? Može mi ti da odeš da je izbodeš. Ti dečko retardira. Razumeš? I to ne blago, nego poprilično. Ako takvu stvar uradiš. Znači, to su prosto neke stvari koje... Ja, zašto mi je to tvoje toliko jasno? Da li dodam u hotel da ovako sedam? No, da. Nemam pojma. Pa dobro, ali on je pričao. Dobro, ali ne možeš da očekuješ. Evo sad sam se šapirao, ne znam šta vi očekujete. Upravo je tu razlika između mog odnosa prema svemu tome i tvog odnosa prema tome. Pa to je tvoja krivica, druže. Možda si samo preozbiljno shvatila ljude koji su se odrekli porodice, a želela si da mislila si da se tebe neće tako lako. Znači, su preozbiljno shvatate situacije i to su svi ljudi koji su se odricali svojih porodica, koji se porodica odricala, ljudi koji su optuživali rođenu braću da su ih prodala za 3000 evra i pričala o nekom abortusu i mrtvoj deci. To su sve ti ljudi. Nego jebi ga, dese se situacije neke. Znaš, nećeš ti, ako ti umre otac, da ideš i da se svađaš s komšijom za kašičicu kafe. Da ti kafa nije bitna, ali kad te prođe bol, onda ti ponovo kašičica bude bitna, kafe. Razumeš i onda ćeš da mu kažeš sve najgore stvari, zato što je tebi ta kašičica kafe bitna, jer te je prošla bol za oca, na primjer. Znači, prosto to je sve isto, samo jebi ga. Znaš, postoje... Ono kaže, u narodu je bilo to, ono kao, nas samo nesreća ujedini, razumeš? Da, jer smo tad fokusirani na nesreću, a u stvari to ne briše naš karakter koji je trajna, karakter koji je trajna stvar jedne osobe. Znači, sve to isto izgleda, razumeš? Kod ljudi koje situacije ne menjaju, nažalost, pametne ljude svaka situacija promeni. Nažalost, ovo nisu pametni ljudi. Nažalost, ovi ljudi dozvole sebi da komentarišu situacije s tim što je to i dobro, što komentarišu situacije da bi bilo malo uke, buke, dreke i galame, koju negde taj prostoumni narod koji razume te ljude, negde i voli da gledaju. To je korektno. Svako ima onog za kog priča i kome se obraća. Tako da, vidi, ne znam šta bih ti rekao ako ovde su najglasniji ljudi koji komentarišu prijateljstvo, oni koji su dobili batinu u reality od svog prijatelja i dalje ga nazivaju prijateljem. Naprimer. Onda, ljudi koji su optuživali rođenu braću, majku, sestru, ljudi koji ne znaju da li mi je baba živa. Znaš, i ti ljudi onda dozvole sebi da komentarišu bilo koju vrstu odnosa, a elementarne odnose, one suštinske, ne znaju. Zašto ti je sad ko da komentarišeš
ne znam, svetsku ekonomsku krizu, a ti ne znaš koliko je 2 plus 2. To je tako. I onda te treba neko za ozbiljne sagovornike shvatiti ili za ozbiljne ljude ili ljude vredne pažnje, pomena ili bilo čega. To su ljudi vredni prezira svake vrste i to je to. Gnušanja, prezira i, znaš, ali smo na mestu gde jesmo, u okolnostima u kojima jesmo i onda prosto ti ljudi imaju mogućnosti da ti se obrate i da ti kažu nešto i da ovo i da ono, razumeš? Tako da to shvatiš samo kao... Da, ja sam želeo da mi Boša kaže pošiku. Pa da, neku situaciju u kojoj, znaš, shvatite samo, odbijete na okolnosti. Znaš, kažeš, bio bi ga takva okolnost. Ja uvijek to kažem. Znaš, tako da ja sam sinoć što sam imao, ukratko rekao, sad ako drvo interesuje, ja bih voleo s njim malo da popričam, iskreno govoreći. 25-2. Ja bih voleo sa drvetom da popričam malo onako da se ispričam ko s čovekom, jer obično ono razume sve ono što ovi ideolozi mlati mudijalnosti ne razumeju. Tako da ja sam sinoć u dve rečenice rekao sve što imam, ne mogu zaozbiljno da shvatim ovakve sagovornike i to je to. To je isto kao da profesor matematike na fakultetu priča sa detetom koje je u predškolskom i još uvek nije naučilo brojeve ili nije naučilo da računa. I raspravljaju o Pitagorinoj teoremi. Eto, to je prosto, ne tuku u istu metu, razumeš? Znaš, ne tuku u istu metu. Znači, jednostavno, dete ga gleda ko čudo prirode, ko da je palo s Marsa, a vamo misli za neke škrabotine da su Pitagorina teorema, u stvari ovamo drugi čovek gleda i jebi ga ne... Znaš, i razume to dete, jer to dete ne zna ništa. Ali nije on kriv što to dete ne zna ništa, nego oni koji su ih okotili ili kako god se nazivao taj proces dolaženja na svet ovakvih ljudi. Eto tako. Nema tu šta mnogo da se priča. Kada sam ja rekao da ja ovde nisam došao da se parim sa ovim ljudima. Razumeš to? Da. Znaš, to su ljudi, znaš, koji optužuju druge za ovakve ili onakve stvari. A to vreme treba da usmere na pronalaženju svog identiteta. I rešavanje svojih problema. Sebe kao živog bića. Eventualno da plate nekog da ih pronađe. Ako im išta ostane od honorara, jer su pomislili da su zvezde, pa spavaju do 23 sata popodne. Tako da, ovaj, znaš, prosto, znaš, gluvom pričati i ćoravom namigivati, na isto ti dođe. Isti kurac. Što bi naš narod rekao. Pa da, isti kurac. Šta je da polemišem sa budaletinom?